Dečko, nismo se skoro videli. Nismo. Znaš što mi je drago, došao si, pa si onda radio dobro, otišao u Dimitrovad i vratio se potpuno drugačije. Šta je to? Drugačije u smislu iskustva i mekanog šuta. Ništa sa utakmicu. Pa ništa drugo osim trudilo se, radilo se i da. To je to. Svakom se otvori kada mesto u timu, tako da ja mislim da je to otprilike. Dimitrov te koristio pre svega? Pa jeste, da, bilo je dobrih trenutaka, malo sam dobio na samopouzdanju i tako te stvari. To. Tako da mi je baš značila ta sezona. Da. Sad ovde kad uđeš sve drugačije. Pa da, jeste. Druga ekipa, druga hemija. Da. Druga hemija, mladi igrači, ima dosta tu tvojih, da tako kaže, vršnjaka, slobodniji si. Tako je, pa nadigravamo se, malo je tu. Da. Više krvi, više... Bravo. Šta je osnovna karakteristika sad ovog tima? Upravo to što si rekao. Osnovna karakteristika je da se izgradimo kao svi kao igrači, svako pomalo, svako na svoj način, da igramo kao tim, da gradimo hemiju, da... Učionica, tako, sve dobro? Da, sve okej, okay, sve full. Dobro. Svi smo u redu i tako. Čim te Zoran predložio da dođeš, znači da tu ima nešto što mi je zaista jako drago. Reci mi, nikad te nisam pitao, ti si ovde, živio si u Nemačkoj. Gde su tvoji, koga imaš sad ovde? Moji su ovde, cijela porodica je tu, tako je. A što si bio tamo, ti sam? Igrao sam tamo jednu sezonu u juniorskom košarku i tako. A gde si rođen? Ovde? Odavde, pa da. Dobro, kaži mi sad ovi ne znam koji su, prvi put čujem za njih. Pa to je nov klub i oni isto krenuli su da igraju od skoro. Odakle stavili su, ko neku ekipu, pa iz Zemunova, ne znam pojma ni ja, tačno. Da. Pravo da vam kažem, ne zanima me toliko oni koliko... Da. Dobro. Mene zanima ova naša ekipa, kako mi rastemo i tako. Mi smo popunili roster, sad bolje izgledamo. Da. Nema bolestak, nema povrađenih. Sve u redu, sad svi smo tu na treningu. Ovaj break treba uveriti sad. Da, naravno. Krenuli smo dobro, vezali smo tri pobjede, nadam se da ćemo tako i da nastavimo. Nadam se i četvrte. Nadamo se svi. Neke sa srećom. Hvala lepo. Samo napred.